A joj, ja sam zborio ovo da ugasim čovječ. Pomaže Bog, dragi naši. Evo nas u novoj epizodi Parohije Amsterdam. Evo nas u novoj nedelji Velikog posta. Kako kod vas ide? Dobro je, Bogu hvali kod nas. Pa evo da vidimo šta smo spremili za ovaj put. U parohiji, hvala Bogu, redovno liturgije i evo, ima nas i sve više, valjda da li praznik je bio, blagovesti su bile, došlo je prilično naroda. Pomolili smo se Bogu, pričestili se, proslavili praznik, a bilo je zanimljivo, ovog puta je bilo i gostiju, bilo je dosta studenata, studenti istorije i komunikologije, valjda medija, šta li je, ovde sa Amsterdamskog univerziteta, došli su u okviru nekog svog programa da se upoznaju i sa našom liturgijom. Boga mi je lepo su ostajali, oni sve onako tamo, malo su sakriveni tamo u pozadini, nisu se gurali u prve redove, ali u svakom slučaju vrlo su strpljivo pogledali, posle smo popričali i probao sam da im objasnim, onda na engleskom istina ne mogu još holandski da ne znam dovoljno, ni blizu, da im objasnim malo neke osnove naše liturgije, osnove crkve, kako to izgleda, kako funkcioniše to kod nas. Pa smo, eto, malo i morali su da prisustvuju naravno i našim dogovorima, pošto ne možemo sad da prekinemo zbog gostiju, a sledeće nedelje, 13. u subotu, od 11 sati je velika radna akcija, sređujemo crkvu, veliko prolećno spremanje pred Vaskrs. Sad je stvarno vreme inspirativno i treba da iskoristimo i to da nekako što pre i što više uradimo. Miloše Milke, da se prijavite za subotu kada smo od 11 krenuli sa tom akcijom. Znači, prosto sredimo ovo da malo žumijemo neke stvari, izbacimo tačno ono što i proletno spremanje u kući. Znači, ovo je naše stvari. I još nešto. Svi oni koji, sve žene, prvenstveno, dobro mi muškarac koji su dobro privolivali, ali koji misle da mogu da doprinesu za Vaskrs, za nešto spremaju, da su učinu spremaju, da ćemo naravno prikupiti neke biloge od sledeće nedelje, ne znam da smo vas moje nedelje krenuli, od sledeće nedelje da prikupimo i da napravimo za nešto što su zaista naravno rekao Vaskrs. Pa eto, svi su pozvani, svi koji mogu da dođu, od 11 sati u subotu, znači da probamo malo to da sve očistimo, sredimo, pobacamo nepotrebne stvari i Bože daj da dočekamo Vaskrs onako nekako umiveni, ne samo u duhovnom smislu, nego i tako, eto, i to fizički da uradimo ono što može, da ne budemo samo tako neki mistici, ali koliko smo već to uopšte. Ove nedelje ja nastavljam sa vodicama, naravno, koliko mogu. Mada je, koliko mi je nekako zanimljivo, kao neki dođe poseban podvig, onako da gledam usput sve te vode i kanale i da razmišljam, kao idemo sada da osvećujemo vodice vaskršnje, a stalno izgleda toliko te vode na sve strane. Holanđani su u stvari verovatno hteli da stalno gledaju te vode koje su pobedili, od kojih su uzeli zemlju, da ih gledaju tu pred kućama, evo sva dvorišta gledaju na vodu. Vode na sve strane, a sad ja idem, stvarno osjećam te vodice, čudan osjećaj, ali nekako tako malo se čovjek i herojski osjeća. Treba sve to osvetiti, sve te vode Holandije. Hajde Bože, pomozi da svi zajedno se pomolimo tamo gde su dva ili tri skupine u Hristovo ime. Nekad je gužva, nekad je onako, Boga mi idem, pošto je parohija velika, obilazimo subotom i nedeljom, nekad bude potpuno prazno, onako kao iz nekog westerna, onako čuda neka naselja. Obilazim, zanimljivo je, ne mogu reći, mislim, nekome ko ovako tek počinje kao ja ovde da upoznaje, a onda ima, kažem, i te neke kao i gužve, a nekad je potpuno sve prazno, pa onda gledam gde sam stigao, tako, jer stvarno je velika površina, treba stići sad na svako mesto. E sad, nekad je ovako prazno, ali Boga mi, u većinom, kad se priđe Amsterdamu, onda je gužva, onda narod, to je trevo,
tako to izgleda stalno. Evo, tako sam ja sredio koleno, silne žurbe sam. Žuri, žuri, žuri i onda mora čovjek da... kao bez duše, svi jure i nekako... To je atmosfera natera da i ti počneš da juriš, ne znaš šta mi bi. Ali eto, nećemo sad polako, idemo, makar pokušam da se zadržim kod svakog od naših ljudi, da popričamo ljudski, da ne bude to neka žurba i neko industrijsko jurenje, nego da bude crkveno i da budemo naši. Dobro, ovo je možda malo lično, ali, ali stvarno, šta je znam, zanimljivo je. Sticam okolnosti, ajde recimo da ovu rubriku stavimo negde pod kulturu. Sticam okolnosti i išao sam ove nedelje da dobijem drugi deo, tokom ove nedelje, da dobijem drugi deo nagrade za moj roman. Već sam bio u Moskvi pre jedno mesec dana i to sam vas i obavestio. E sad, evo, ponovo sam išao, ali čak u Sibir. U Hanti-Mansijsku, u sred Sibira. Naravno, prolazi se pored Moskve i... krenuo sam, znači, opet u avanturu da vidim tamo, nisam nikad bio, naravno, tamo istočnije od Moskve. Tri sata je trebalo prebacivanje sa aerodroma na aerodrom tamo u Moskvi, a onda sam vidio ovaj kapsulni hotel, to je kao neka instant odmor. Čovjek se ubaci ove male ćelije i nešto, vidi se da ide se ka Aziji, ka zapadu, ka istoku, ću reći, ka tim japansko-kineskim patentima. I onda tako kroz noć putovali u sred noći, nisam naravno stigao se odmorim tim kapsulama, ali ka suncu. I onda tokom tog leta jedan put i uletiš u zoru, nekako sve pre vremena, nekako kada vremenska razlika, mislim, tri sata. I u zoru sam već bio u Hanti-Mansijsku, nisam stigao ni da se razbudim, a već smo išli. Domaćini su jako nam intenzivni program smislili i onda smo išli i obilazili ovaj neki etno muzej na otvorenom tih plemena. Hanti-Mansijsk, to je od dva plemena, ta sibirska, Hanti i Mansi. I Hanti i Mansi su tu se nekako sreli u gradu, daj Bože kad bi se ljudi sretali inače. Ovo su im neki stari kao... Evo nas i u Hanti-Mansijsku muzeju na otvorenom etnografski, to su razne zanimljive stvari, dobro videli smo tamo i ovu revnu, prvu revnu, pra-revnu Hanti-Mansijskog naroda, ovdje su jurke, šatri, zanimljivo skroz do snega, kako hoće. Stvarno su se čuvali onako i napravili u tom nekom etnosom muzeju, onako zanimljive, to ostatke tih njihovih zimskih, letnjih kuća, kako je to izgledalo u tim plemenima, ali ono što je u stvari meni zanimljivo, to je u stvari taj neki religiozni moment, mislim, ajde sad ta etno varijanta, ali to na sve strane tu ima nešto, dobro, ovo nije, ovo je zanimljivo, ovo sam snimio kao zaklon protiv vetra, setim se u Amsterdamu, stalno duva neki vetar i ovo je, pomislim, čovječ, ovako nešto bi negde ja volao da imam na terasi, otprilike, kako otvorim vrata, odmah me, ono, oduva vetar. A ovo je već specijalno, pošto im medved sveta životinja, ostatke medveda, kad iz nekog razloga medved strada stavio ga gore. A ovo mi je u stvari podsjetilo na Srbiju. Ja sam ovo video na više mesta u Srbiji, ovako kod nekih, tako da li svete vode, nekog izvora koji je, smatra, čudotvorim. I ovo ljudi ovako imaju nešto kačove, pantike, čuda. I onda se vidio koliko u stvari ta neka prehrišćanska, ta neka, koliko je jako, koliko je to onako rašireno po celom svetu. Sad ovde, naravno, evo vidiš ko stoji iza toga, neki idoli, neki paganski. Tako da, šta ga znam, mislim, ono, setim se da i mi nismo baš mnogo ohristovljeni. Ima tu dosta još, ono, ispod korena. Ali ovo je već nešto deseto, ovo je sad stiže iz Davida Linča, ovo je, kao, pogledajte, ovo je virtualna, ova, kako se zove, garderoberka u muzeju, u kom ima isto to, nešto malo od istorije naroda tog kraja i prirode. Samo me iznenađuju Rusi to kako stignu. Ali, eto, kažem, stvarno su bili domaćini fantastični, oni su nas, toliko smo nas vodili, nas nekoliko pisaca koji smo tu došli kao da primimo nagrade neki i da se popričamo. Ovo su šamanske kape. Tako da sam imao priliku malo da se sretnim tim šamanizmom, sa tim sibirskim, čudnim, starim religijama. Koliko su ono stvari žilave, sreo sam i ljude
neke, odnosno, evo baš je bilo među piscima, tamo neke žene, već iz Plemena i Hante i Mansija, koje su jedna od njih i doktorant, da li doktorirala već na književnosti, ali ovaj, i još uvijek se drže svoje vere, oni nisu, to ovo sad postoji, i pravoslavlje i ova njihova šamanska vera. I, zaista je onako zanimljivo za razmišljanje čovjek da pogleda i kad u nekoj, kad kažemo tolerancija, uvijek je to nekako reč, onako prazna, ali kad u nekoj istinskoj toleranciji mirno prilaziš, kad ih ne osuđuješ, nego polako pričaš o pravoslavlju, vidiš koliko oni u stvari nekako pitomo su i spremni negde zapravo, možda je to inercija, neće oni tako lako da pređu. Evo ih ovde neke figurine, maske, te šamanska čuda, neki... Evo ga čujeni bubanj, bubanj za donji svet, ono kako se to ide ka precima i evo, medveđe lobanje na onom svetnom mestu. Ovo je, tako je zovem, Majka Marija, ona je stara ta žena pisac iz plemena Hantija. Ovo je nekoj večeri, tamo posle neke večeri svečane koje smo imali tamo svi zajedno. Nisam mogao da odavim da je ne snimim, onako baš je, što kaže, autentično. I stvarno je onako bio zanimljiv i susret sa njom i sa tim običajima. A ovo je susret sa medvedom. Kostur, da, medved. I tu mamuta, ovo zove kao mali mamuti, ne, ovo su neki mlađi mamuti, njihovi kosturi, ovo, njih je na sve strane, znači, ovde držaju mamuti. Znači, ja moram ti kod zubara da idem, ovo možda ima neko dejstvo, ovo je. Na sam mamu. Sveštenik protiv evolucije. Celo mesto je u znaku tih mamuta i ovde su jedan park na otvorenom, opet sa nekim rekonstrukcijama, skulpturama, mamuta, izgleda dosta ovako fascinantno, pa čak i ovaj ludi znak, zabranjeno gaziti mamuta, zabranjeno se penjati na mamuta, šta li, nisam se penjao, nije pao na pamet, malo i klizavo. Zaleđeno je sve još uvek, to je, ovo je čuvena reka Irtiš, koja se uliva u Ob, i Ob sa Irtišem je jedna jako dugačka, velika reka. I hvala Bogu, dobaci smo se i do hrišćanstva, stigao smo preko šamana, preko svega. Ovo je najstarija crkva u Hanti-Mansijsku. Odatle su krenuli osvajanje Sibira, to su, prosto kažem, mesto, neko baza. Odakle je krenulo to veliko osvajanje Sibira. Ovo je negdje u centru baš, Sibirsko, znači ima tamo na istok još da se ide. Velika nova crkva, Hram Vaskrsenja u Hanti-Mansijsku, koji je još uvijek po snegu. Tamo je ovo, zaista klima drugačija, mi ovdje već počeli da se grejemo, nismo brzo kupaći kostime, ali je toplo, a tamo je, boga mi, sneg još uvek. Mada je bilo lepo, sunčano vreme, Bogu hvala. Naravno, velika, ogromna crkva. Vladika kaže da, ovaj, Vladika Pavel, mitropolit, u stvari, Hanti-Mansijski tu, kaže da, ovaj, da je puno, nismo dočekali nedelju, ali da se nedeljom napuni crkva, da je puna naroda i Bogu hvala da je tako, to je velika crkva. Inače, Vladika nam je specijalno zbog nas, zbog naše delegacije, izneo krst jedan, odnosno krst u kome su ugrađene čestice časnog krsta, to je velika svetinja koja se čuva kod njih u crkvi. Tako da smo i tu priliku imali, Bogu hvala, da celivamo i tu svetinju. A onda je bilo i ta dodela nagrada, ostaje taj oficijalni deo, biblioteci, to nekoj okružnoj, velikoj, tamo je sve naravno nešto, što kažemo, onako dobro organizovano, prilično veliko, tamo je bila dodela nagrada. Ja, kažem, sam dobio, evo, po drugi put ove godine nagrade, odnosno dobio sam drugi deo nagrade, dobio sam prvo diplomu, sad sam dobio i medalju pripadajuću. Nekako smo se valjda zbližili, zavolili se, a i njima je zanimljivo da je sveštenik se pojavi tu među piscima. Mi mislimo Rusi kao oni su skroz tako neverovatno pravoslavni, pa nije vrlo slično to situacija kao i kod nas Srba. Ima ih, ali nisu baš svi toliko u crkvi, tako da im je egzotika, evo, sveštenik dobio književnu nagradu, tako da zato smo je valjda izvali da ponovo dođe. I to je to, povratak, trajalo je kratko, za dva dana sve to, čudo, divni domaćini koji su stvarno trudili se da nas upoznaju i da zavolimo sve to tamo da smo bili. I evo već se vraćamo od Sibira do Holandije, sređene, od najnesenje,
Sibir je najmanje naselje, Kolandija najviše naselje. I evo kad sam došao, opet neki religijski momenti na stanici u Zandamu, kad sam stigao. Stigoš, ne može čovjek da pobegne, uvijek je tu neko. Pa u principu, uvijek je vera u pitanju, stalno je neka vera u pitanju. Ljudi veruju, čak i ako nisu te neke ono svetske poznate, priznate religije, ali čovjek danas veruje, mora da veruje. Ne može da se leti ovim avionom, da ne veruje, da ne veruje pilotu, da ne veruje u tehniku, da ne veruje inače kako će sad ode u nebo, odlepi se od zemlje, a da... Mora da ima poverenje. Poverenje i vera je nešto bez čega se ne može živeti. Ali ipak je najvažnije, verovatno, zapamtiti i probati čovjek da održi ono najvažniju veru, veru u Tvorca koji sve to drži i koji zna tačno smisao svega i smisao naših života, pa nas i čuva. Naš najvredniji dopisnik iz Srbije je iskušenik Miloš iz manastira Draganca iz Kosova. On redovno šalje priloge. I ovo je jedan vrlo šarmantan prilog, ako na miru možemo da pogledamo. To je neka vrsta zahvalnosti španskim prijateljima. Španci su tamo stvarno pomogli dosta na Kosovu u toj oblasti u kojoj su čuvali. Tako da evo, deca su napravili mali recital kao zahvalnost španskim prijateljima. Ne oskribio nada. Ni papiro dejó, ni pergamín. Quedó tras él su espíritu divino. Su fe con su memoria inmaculada. Cristo Rey no empuñó cetro ni espada. En el polvo dejó de su camino. Mnoge stvari se stiču na Kosovu i mnogo sila se stiče na Kosovu i mnogo i dobrih i loših stvari i tako, eto, i prijateljstva se zasnivaju. Nije ništa tako prosto i jednostavno. Ljudi se, neki su odmagali, neki su pomagali, evo. Kad postoji ovako radost i ovo su sve deca iz sela Draganca, tu pored manastira. La fede del pobre, la mujer y el niño. Y por eso es verdad, única, eterna. Este que acabamos de recitar es un soneto de José Zorrilla y estos son niños serbios de Kosovo y Metohija que quieren compartir su amor y su fe con vosotros, alumnos del Colegio San Juan Bosco en Torrejón de Ardoz y con toda España. Yo soy Ismael La Santa, he estado un año aquí en Kosovo de voluntario y espero que este vídeo os haya alegrado el día, como a mí me han alegrado estos niños este año que he pasado aquí. Muchas gracias y un saludo. Hvala Milošu, hvala monasima manastira Draganca i Igumenu Ilarionu. Hvala svim monasima na Kosovu koji nas podsjećaju na ono najvažnije i koji čuvaju našu svetu zemlju u molitvama i ovom narodu koji je ostao tamo i ovoj dečici. Ne smemo nikako da ih zaboravimo. Prelomili smo i ovu poslednju nedelju i Bože pomozi, sad evo nas idemo ka... Polako se približavamo i onim velikim trenucima, onim svetlim danima. A evo, kažem, i priroda i se budi, sunce, lakše sad nekako sve to pregurati. Čak i dobro, posto uvijek ima tu, kad se ono budi proleće, nešto, sve zajedno se to buja, život, posto onako smiri, malo uravnoteži celu stvar, ima i taj moment, tako da, eto, Bogu hvala, kao da u nekoj ravnoteži idemo dalje. Ako Bog da, vidimo se sledeće nedelje. Thank you.
Pa joj, ja sam sporeo, ugasim čovječe.